Sve bolje od boljeg. Šad, zašto ti smeta Stanislav što tvoja devojka ne želi da te poljubi i zagrli? Šta on ima sa tim? Miona ima poštovanje prema bivšem dečku i ti to treba da poštuješ. Pa, taj gledalac, ne znam šta bih rekao, ne želim stvarno da uvredim, ali malo mi je ono, kao treba da poštuje dečka i da se ne ljubi sa mnom pred njim. Jel to kaže gledalac? Da, to... da. Ja sam tako razumela. Samo ću reći, Mašo, jezivo. Ne znam šta bih rekao. Iskreno mi jezivo. Mislim, jezivo. Mogu se ljubim pred kim hoću s mojim devojkom, a ako ona mene ne ljubi pred njim, to onda nešto nije u redu. Šta ti to onda govori? To, pa meni ništa ne govori, ali to trebate nju da pitate. Ako njoj problem da se ljubi pred dečkom, a ne znam da li je problem. To ona treba da kaže. Pred bivšim dečkom. Pred bivšim, da. Mijana, je li ti problem? Smatram da ne treba ovako da odgovara. Pa evo, ja ne znam više kako to ti kažem, kako da odgovara. Mislim, niti je to pred dečkom, nego on često kaže šta nećeš pred njim da me zagraš, to on priča o tome, to što nije tačno, nego objasniš lepo, ja pričam to, a to se ne dešava zapravo. Ona neka priča umjesto mene, pošto ne znaš da odgovoriš kako treba. Pošto ja govorim njoj da priča kako treba, u suštini ona priča uvek šta želi, a ona meni govori šta treba. Pa ne znam šta treba da kažem. Evo ja ću sad, rekao si da ja odgovorim. Ajde, evo ona će umjesto mene. Naš odnos je takav, nevezan od njegovog ulaska, vi svi znate, to je svi koji prate da smo imali te rasprave oko toga kad ćemo da se zagrlimo, poljubimo, zato što nisam imali, tako da trenutno niti raspravljamo oko toga, niti ja gledam da li je tu Stanislav ili ne, to on vodi računa da li je on tu ili ne, pa mi prigovara da je to zbog njega i uopšte ne gledam to tako, niti ne radim neke stvari zbog njega, nego prosto, eto, ponašam se u skladu s tim kako se osjećam u kojem momentu, apsolutno me ne zanima da li je tu ili nije tu Stanislav. Sve je upravo. Marko, kakvo je to poštovanje prema bivšem dečku, da neće da ljubi i grli sadašnjeg pred njim? Ma van svake pameti, odmah da ti kažem, zato što, ja ne mogu, ja sam to objasnio, ko da nekog izlupaš lopatom pa mu lečiš urasli nokat. Ili imaš poštovanje ili nemaš poštovanja prema nekome, to je prosta stvar. Ne mogu ja sad da te izbodem nožem pa posle toga da dođem da te isfeniram. Jer te poštujem. Mislim, ovo je šizofrenija mozga. Miona ima logike. Miona ima... Šta? Sam ja to nekad izjavila da neću pred njega. Sad ti pričaš kao da sam ja to rekao. Ne, nije izjavila, nego... Ne, ona me pita kakvo je poštovanje prema bivšem dečku i ostale stvari. Ja to nema veze s vezom. Apsolutno ja to ne gledam. Da ne bude postala... Dobro, nisi rekla nećete da se poljubite, ali si rekla, na primer, nije ispričao, neće da priča ono što priča o njemu sa strane. Iz poštovanja prema tom odnosu, jer je taj odnos dobar. A kad ode sa strane, onda jebe Kevu i njemu i odnosu. Pa onda kad se vrati ovde, onda je taj odnos dobar. Veruj mi, ako je Šaki lud, ona je triput luđa. Evo, kunem ti sa životom. I u životu nisam vidio veće odsustvo empatije prema bilo čemu. Ali nije ona samo takva prema Ša. Ona je generalno takva. Ona bi mogla da maše hamburgerom izgladniloj deci ispred logora. Znači, ona je takav lik. To su za mene vikali. To su za mene vikali u Zagruzi 3 i da ću da gorim ako me uvedu u crkvu. E sad me Miona lepo zamenila. Daj, Marko, mene. Što se tiče odsustvo. Kunem ti, to za mene pričali u Zagruzi 3. Ali ovo je smiješno što ti pričaš za mene. Ali ovo je smiješno što sad pričaš za mene. Kod tebe se onda ništa nekako. Neću tebe se na sledećem pitanju čuti. Ja bi bio stre kao fašista. Ne, oni su to za mene pričali u Zagruzi 3. Ja sam samo prešao to na Mijonu. Tako da, to je Mićo. To su metafore koje su za mene koristili. Ja sam rekao da me Mijona oprala. Ne, ne. Po odsustvu empatije, apsolutno. I da se pojavio neko gori od mene. To su za mene pričali u Zadruzi 3. Ja sam sad samo prebacio na Mijonu. Ja to ne prijatim. A ne, niko te ne pita. Okej, hvala vam. Niko te ne pita. Anita, za tebe pitanje. Šta je? Zašto kad si se...